uopšte nisam očekivao da je ovakva ambijenta pravoslavska kuća. Radim se što sam ovde i radim se što mogu da se pohvalim da smo mi košarkaši osvojili medalju. Pretpostavljam da je većina bila u dvorani ili pored televizije, da nas je podržavao onako svojski. Zahvaljujem se svima koji su nam dali jednu strašnu podršku ljudima u dvorani. Mi smo to osetili i moram da kažem da je za nas uvek ta podrška jedan dodatni impuls da damo sve od sebe.